pronašao sam, u jednoj emisiji si me spominjala, ja to nisam znao. Da? Pa, ću to pustiti da prokomentarišeš. U pitanju su asocijacije. I imat ćemo priliku da iskoristimo ovo zvonce, što je zabavno. Na volu će se pojaviti nekoliko pojmova. Mi ćemo naizmenično pokušati u 5 sekundi da kažemo 3 asocijacije vezano za taj pojam. Aha, dobro. Znači, 3 asocijacije za taj pojam koji vidim. Za taj pojam u 5 sekundi. U 5 sekundi. Može jedna podrška za nas. Hrana, kuvanje, začini. Na tebe red. Vino, selo, alkohol. Voće, leto, slatko, fruktoza. Muž, ljubav, džukela. Ali je pseto. Molim te, šta ovo treba da znači? Da, moj dragi koleginic Ivane Baltić, aj kao ovo, džukela. Pa, pazi. Je to zbog pesme Pseto bio uvod? Ne laži me ko Pseto, o. O, ne laži me ko Pseto, o. Dobro. Jesi nekad malo džumarica. Ali ona mala. Ona mala, terijer, slatka, ružna, ali malo simpatična. Od žalosti što pomaziš.